Nalazimo se na jednoj divljoj deponiji. Ovde iz opštine Koceljeve se dogoni sve što se sruši iz grada i materijala, dogoni se ovde, ovo je divlja deponija. Kao što je i ona dolu u Koceljevi divlja, ali ova je još više divlja. Sipa se nekome čoveku u njivu, da li imaju dozvolu, da li nemaju, pojma nemamo. Ovde je uglavnom doteralo zadnji put jedno 20 kamiona azbestnog otpada koji je rušen u Koceljevi na vrtiću. Oni su neke ploče skinuli i odneli, ali većina ono što je sitno polomljeno i to je doterano ovde izručeno. Više od 100 kamiona ovde ima na ovoj osulini. Razvojeno imate i kreveta, možda prilegnete malo ko je umoran. Plastike nema, šta nema na ovoj deponiji bačeno. Molim vas, pogledajte, zar mi moramo da živimo u ovakoj zemlji? Zar ovako moraju da rade ljudi? U opštini smo tražili, obavestili smo policiju, 2 nedelje, ne reaguju uopšte. Trebali su do sad da me pozovu, da me saslušaju za ovo sve. Vidjet ćemo šta će se preduzeti, ali mi nećemo stajati. Ima nas koji volimo ovu Srbiju i volimo ovu zemlju.